Dobro jutro. Leto je godišnje doba kada dođu vrućine koje ne mogu da se podnesu. Prosto ustaneš, gola si voda, muka ti od količine toplote koja se nalazi oko tebe i ništa ti se ne radi. Od kako su krenuli ovi vrući dani, počeo sam da razmišljam o tome kako da budem produktivniji. Također gledam da ustajem ranije u 5 ujutru kako bi imao taj neki deo dana gdje većina ljudi spava, gdje si miran, gdje možeš da završiš skoro sve svoje poslove zapravo. Međutim, ja i kad ustanem u 9 ujutru, ja ne stignem da se naspavam zato što legnem oko 12, 1, 2, 4. I onda me je to nateralo na razmišljanje kako da postavim svoj raspored, kako mogu da promenim svoj raspored spavanja, kako bi se prilagodio ovim vrućinama i kako bih uživao u najboljem dobu dana u ovom periodu. Između 4 i 10 ujutro, doba kada je taman prijatno, lepo, pomalo čak i hladno. Mnogo volim te jutarnje šetnje ili ti večernje, zavisi kako gledaš u toku leta. Tako da je to doba dana kada bih sigurno hteo da budem budan. I onda imamo period između 1 i 3-4 kada je vrućina najveća, kada se nigde ne izlazi i kada nikome nije ni do čega. I onda posle uveče ponovo imamo period kada već mora da budeš budan zato što se tad dešavaju stvari. Tad se ide na treninge, tad se zakazuju izlasci. I kako god sam gledao da pomerim svoj raspored spavanja negde u tom periodu kada je najveća vrućina, nikako nisam uspeo da uklopim da imam 8 sati sna dnevno. Ili bih isekao ovaj lep deo ujutru ili bih isekao kasniji deo i nikako mi se ne uklapa. I onda sam došao na genijalno rešenje da podelim svoj dan na 2 dana. Zbog večernjih treninga koje imam, ne mogu baš da legnem pre 11. Tako da ako bih legao oko 12:01 i ustao u 5, tu imam 4 sata sna. I onda imam taj jutarnji period gde bih polako ubacivao nove navike kao što su čitanje knjiga, vežbe i ostale stvari. Napravio sam zapravo spisak stvari koje bih hteo da završim u tom jutarnjem periodu i polako ću dodavati jednu po jednu. I onda kada dođe podne, tu meni počinje drugi dan, gde ću u podne legnuti da spavam i probuditi se oko 4, kada je obično moje vreme za ručak. U tom periodu nadalje ili imam treninge, ili imam izlaske, ili ponovo mogu da radim, učim i ostale stvari. I opet sve u krug. Tako da ćeš ovog meseca proživjeti sa mnom ovo novo iskustvo, da vidimo da li šljaka, da li ću zapravo biti produktivniji ili ću samo biti umorniji. Pa, hajde da započnemo ovaj eksperiment. Pa da budem iskren, ne ide baš najbolje, s obzirom da od 14 dana 7 se nisam probudio na vreme. Generalno sam napravio lepu rutinicu. Probudim se između 5 i 6, malo čitam knjigu, napravim si proteinski doručak, jedem uz neku epizodicu, uradim vežbice, onda uzmem da radim ili učim nešto za faks, uzmem, nahranim, izvedem kuće, vratim se, uzmem doručak broj 2 uz epizodicu broj 2 ili 3, 4 ponekad. I onda tu imam još malo vremena da poradim, pa onda odspavam i posle idem na treninge ili ako izlazim ili šta god već imam planirano za popodne. Međutim, teško je naterati se odjednom da promeniš tako drastično svoju rutinu i dosta teško navići se na dobre stvari zapravo. Ali za sada imam 50% success rate. Čaša je polupuna, pretpostavljam. Trojit ću si dalje, naravno sada pogotovo je teško zato što imam ispit i onda nemaš volju da ustaneš znajući da tog dana moraš da učiš. Proći će za 3 dana, tako da poslije toga se nadam da će biti bolje. Veliki problem kada radiš neke nove rutine. Čim ispadneš iz te rutine, mnogo je teže da se vratiš. Nisam znao da kola mogu ovdje da prođu, ali dobro. Meni je od početka bilo teško da
uđem u rutinu, što je logično, to je sasvim nova rutina, sasvim nov način življenja na koji mora da se navikneš u vidu da postepeno se budiš ranije i ranije. Tako da već je i pre bilo teško ući u rutinu. A onda je došao ispitni rok. To je period od otprilike nedelju dana do maksimalno 2 nedelje kada uzmeš da spremiš sve ispite koje nisi tokom cele godine. I tada je režim buđenja i spavanja sjeban. Ne postoji. Imao sam možda 6 projekata da završim i to sam uradio u 2 dana po ceni toga da legnem u 4 ujutru i ustanem u 8, 9. Će izađemo na televizor? Da, Vera. I naravno tih dana nisam mogao da pratim rutinu. Iako bi mi rutina verovatno pomogla u tome da ja završim sve te obaveze i nekim danima jeste pomagala, kojima sam uspio da je održim, u većini dana nisam mogao da je apliciram s obzirom da mi je zavisilo vreme od drugih osoba. I onda su došli ispiti. Ja za ispiti idem u Beograd i kada idem u Beograd, prvo putovanje i smeštaj i vreme ispita i sve to dovodi do toga da ni tamo nemam normalnu rutinu. Malo je nemoguće ispuniti rutinu koja ti glasi da od 12 do 4 spavaš. Ukoliko ti napuštaš hotel u 10, a ispit ti je u 1. Malo je nemoguće. I sada kada sam se vratio, sada mi je mnogo teško da se oporavim od celog tog perioda. Ujutru postavim alarm, ne mogu ni u 9 da se probudim, jedva se i tada budim. Danas sam probao u 8, ja jesam se probudio na taj prvi alarm i onda sam ga ugasio, kao i naredna 2. Ne znam, jednostavno nemaš volje da ustaneš. Kao ne znam, da si zalepljen za krevet. A onda opet i ne vredi ni sada da probavam da se ponovo naviknem na rutinu, zato što i ovog vikenda ponovo idem u Beograd zbog anime konvencije na koju sam pozvan. I onda ću i tada imati sjeban režim spavanja, zato što to traje ceo dan, plus će imati žurku u petak, također ne znam još uvek gde spavam, tako da ne vredi mi ni sada da probavam da uđem u režim, kada za 2 dana ću ga ponovo sjebati. Tako da nije lako ući u nove režime, ali daću sve od sebe da kada prođe to, da se uvede malo u red i da zapravo sprovedem u delo plan koji sam napravio. Pa poštovanje, ustajanje ranog i čitanje odmah ujutru je trajalo nedelju dana. Ponovo sam upao u kolotečinu da uveče do 2, 3, ponekad i 4 ujutru. Sedim na telefonu i scrollujem jebane videe. Ponovo mi je to ušlo u naviku. I onda ujutru naravno da ne mogu se probudim, da se osjećam ko govno. S razlogom sam izbrisao TikTok, ali Instagram i YouTube mi trebaju zbog posla. Tako da ne mogu da ih obrišem, a onda mi uđe u naviku da gledam videe. Bilo mi je u planu da ujutru ubacim da radim i vežbe, međutim cijele prošle nedelje sam imao upalu, tako da sam to otpisao bio, a sam sad skontao da to osjećam samo u nogama, a da zapravo gornji deo tela je taj na kome treba da najviše radim, tako da ću sada uzeti da odradim vežbice i danas sam ustao jedva u 8, tako da i dalje ne ide najbolje, ali pokušavam. Pa do kog sam zaključka došao posle ovog videa? Generalna ideja je odlična, u teoriji. Danima kada sam uspeo da se probudim u 5 ujutru, osjećao sam se nenadmašivo, kao imaš ceo dan da završiš poslove. Na samom početku, tipa sam bio umoran ujutru, ali navikao sam se i nekako imam energiju za ceo dan. Sam taj raspored je odlična ideja, ali je jako teško da se navikneš na isti. Toliko je teško da se promeni ta rutina, da ustaješ u 5 ujutru i legneš u podne. Ukoliko neko zapravo uspe da primeni tu rutinu na svoj život, ukoliko ga ne sprečavaju razni strani faktori, i dalje smatram da je ovo tehnika koja je nenadmašiva za letnji period. Tako da ukoliko ti ovo probaš, molim te, napiši mi u komentarima, napiši mi svoje iskustvo. Ja sam ovu tehniku testirao prošlog leta, tako da sada ti imaš mogućnost ovog leta da isprobaš tehniku. To je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ti se svideo. Ukoliko jeste, ukoliko ti se sviđa moje društvo, lajkuj video, prijavi se na kanal. Tebi nešto ne košta, meni puno znači. Uvijek možeš da se predomisliš, neće se naljutiti. Možda. To je bilo to. Vidimo se nekom od sljedećih videa. Ćao!